Ne pišaj tu, seljačino! Vidite kakav je seljak piša vamo. I pozdrav svima ljudi, sa vama je Janko. I ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Janko sa vama, moguće se to rekao? Znači, ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Sada sam se tukao s nekim likom, kao što vidite ovde, sa Kotine. Tukla me kurva. Tako da, ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas radimo najveći klip na Balkanu. Danas, ljudi, urniram u centru grada. Niko ne zna šta znači urniram, tako da prevešću to na srpski jezik. Pišam ili močam na jugoslovenskom jeziku. Šalim se malo, sprda se dečko. Izaći zatvora. Tako da, ljudi, obavezno ostavite like na ovom klipu. Ne znate kako sam ja to skonto, znači svi će me hejtovat dok ne objasnim. Ta tečnost, a ja u ovoj tečnost... U ovoj tečnost sam, ljudi, sipao sok. Ovo je malo drugačiji klip na mom kanalu. Kamerman će me snimati iza, ja ću ovako pišati. Tako da, ljudi, lajkujte ovaj klip, subscribeujte se na kanal, zapratite me na Instagramu, Stefan Janković CH. Pozdrav, ovome klipu dobijaju ovde, pljujem kamermana Kupoga. Tako da, ljudi, krećemo najljepši klip na Balkanu. Subscribeujte se kanal, zapratite me na Instagramu, Stefan Janković CH. Tako da, ljudi, najljepši klip na Balkanu je spreman i... Ne pišaj tu, seljačino! Vidite kakav je seljak piša vamo. Sam nije u redu. Šta radiš? Tiše se treba sedam. Došao sam. Kraj. Ajde, šta se sam stavljava? Sve debil? Jesu. Ajde, jeba. Dobra, ajde, kod. Sješću. Radiš tu. Što pišaš tu, brate? Stani, trošit ćeš sve konju. Stani, stani, stani. Brate, što si tu pišao, brate? Dalje treći. Uvijem vašu veću kartu. Ja, nemam. Kako nemaš? Koliko nemaš? 14. Da li je to? A te da prospe sok i kao stavio? Ovo pišete tako. Nemojte ga pisati, dobro reč. Idu u školu još. Ja se svađam i mene ću pisati. Šta ne znam? A, ubrat. Ovdje ti je. Nema jezim. Ne znam. Imera tam se. Imera tam se. Jesi pišu ovdje? Dobro. Treba da ukam se, druža. Pa smesi ti, treba da ukam se. Lepo je da ukam se. Beži, beži. Beži! Beži! Kak si, ljudi? Minus. Vidi šta je? Šta je bilo? Dobro je, dosta. Jel kada je? Niko ne gleda. Kako ti vas pita? Kako ti vas pita? Gledaj, gledaj ovaj plan.
ne znam, a nemoj tu baš da pišeš, brate. Nije lepo to da reš. Drogirao se dečko. Znači ljudi, to je bilo to, koliko je jadno, brate. Znači ljudi, to je bilo to, ovom klipu nas su uživali, obavezno ostavite lajk, ako ovaj klip skupi 70.000 lajkova, radimo luđe prankove, pišite u komentaru slobodno koje prankove želite. Tako da ljudi, lajkujte klip, bre! Debil, znači debil nedeformisani. Lajkujte klip ljudi, subscribeujte se na kanal, na 1.500.000 subscribera, skačem pod voz, zapratim na Instagramu Stefan Janković CH. Lajkujte, bre! Tako da ljudi, brzo, lajkujte klip! Znači ljudi, ova je majka prirode, nisu drogi.